Kaži mi, momče, zar si toliko lud da poveruješ da će ovo što si učinio sa mnom odlučiti bitku? Ako ne odluči ovu danas, odlučit će neku sutrašnju. O kakvim ti sutrašnjim bitkama govoriš? Ni ovom danu nećeš vidjeti kraj. Pusti ga, neka govori. Neka od danas zna ko nije znao da Srbija nije ćilim iz ušaka. Da Kosovo nije svileni jastuk iz bruse. Da Srbi znaju za nešto skuplje od glave. Pseta! Ne udaraj ga vezano. Kad laje. Srbija nije šaka pirinča da je pozoba svaka vrana koju donese vetar. Pusti sad, Obiliću, vranu i pirinč. Šta je to, kaže mi, tako skupo? Skuplje od glave. Zašto ti danas daješ svoju glavu? Ja sam svoju glavu, čestiti care, dao za svoju reč. Bože, što ne mogu da se nasmejem. To što ti glavom plaćaš svoju reč ne znači da je tvoja reč skupa, već da je tvoja glava jeftina. Da nije te reči, na čemu bismo stajali? Stoput sam ovdje stoku ugonio. Na svoje rođeno ognjište kukala mi majka. Kud ću ja? Šta ću sad sa sobom, čeka Halile? Kud i došao da veti? Ču, gdje ćeš? Gdje i ja? Ne vidim ja u čemu je razlika. U tome što ti imaš svoje ime, oca, majku, uspomene, djetinjstvo. Šta je meni od svega ostalo? Ruševine s polja iznutra. Ono što sam do sad imao, danas je pomrlo. Gotovo. Ovo što sam našao, tuđe, nikad neće biti moje. Nikad. U tome je razlika. Nemam kud ni naprijed ni nazad. Čekaj. Iste su navaljeni. Samo što sam ja na moje davno svikao. Na meni je odijelo Safet Bega i Đura Barbarića. Na lijevoj nozi Đurova, na desnoj Safetova cipela. Samo mali i jadni ljudi misle da su raspareni. A čije ću cipele ja da obujem? Svoje. Te u kojima si do sad hodao. Rabine i Ljubičine. Ne rasparuj ih. Ne razdvaja ih. Jedna te na svijet donijela, a druga te dojila i podizala. Hajone! Dojila, podizala i lagala. Moja noga više neće, Osmanoviće. Šikter! Promijenit ću ime i prezime. Šikter! Druga je krv u meni, a krv je najvažnija. Krv je krv. Ona ne zavisi od kape koju nosiš, ni od Boga kojim se moliš, ni od barjaka, ni od imena. Marlaze! Nosim tuđe ime. Učio sam tuđe običaje. Ne možeš potezom olovke da izbrišeš prošlost. Ne može. Ne mogu ja živjeti i kao Jugović i kao Osmanović. Jedno drugo ništi i satire. Tu postoji međa. Nema spona. Sve su pokidane.
Ima jedna spona. Sve. Snažna i neraskidiva. Samo je ti ne vidiš. Tu sponu niko ne može da raskine. Ti si ta spona. Ti si taj most. Naravno, ja nisam slobodan čovjek. Čovjek koji je ubio nikada više ne može biti slobodan. Sloboda više nikada ne može biti moja reč. Sloboda je pravo drugih da kažu šta misle o meni. Sloboda je da me slobode, svojataju, mrze i mrcvare. A ja sam više i ne znam šta uopšte i znači ta reč. Je li to možda samo sećanje da sam jednom kao dete trčao oko biljarde i bio srećan? Ili je sloboda onaj trenutak kad sam odlučio da napišem ovu knjigu?